Šta Miroljub misli o tome što je Poljska zabranila abortus? Ja sam o tome pričao u jednoj emisiji, nisam pričao ovde. To su trikovi, to su trikovi kad... Ne znam ako se sećate, kad je Juventus izbačen iz prve italijanske lige zbog nameštanja rezultata. Znaš. I onda su rekli, ste videli kako su ih kaznili, šta je pravo suđe, razumeš? A u stvari tako zamazuju oči naivnom narodu, razumeš? To je kad kriminalci ubiju nekog, pošalju ljude da ubiju nekog čoveka i onda ti kriminalci izjavljuju saučešće porodici. I čak dolaze na sahranu i drže govore tom preminulom, a oni organizovali ubistvo. Razumeš? Katolička crkva je poznata, ona vlada Poljskom, ona je poznata po tome što u njihovim samostanima se mrkaju, abortiraju bebe. 1932. godine su u Sevilji, pored jednog samostana je pronađeno otkopano groblje abortiranih beba. Abortiranih beba od častnih sestara. 34. u Madridu, u Rimu, na drugim lokalitetima. Ima tamo 15. i 16. vek. Pronađena su groblja pored samostana. U Rimu je senat rimski. Papa se bio zalagao da se zabrane javne kuće u Rimu. Ovi su molili rimski senat molili su papu da ne zatvara javne kuće, jer je to jedini način da se njihove ćerke, njihove žene zaštite od seksualnog napastovanja katoličkih sveštenika. Kaže, neko ostanu javne kuće da ovi imaju gde, razumeš, da idu da rade svoj posao, da ne maltretiraju naše žene i naše ćerke. Razumeš? To je luda kuća, šta se radi, brate? Pa zvanični podaci su da više od 30% katoličkih sveštenika su homoseksualci. Razumeš? I sad oni, da bi prikrili to što oni rade, oni se kao bore protiv abortusa. Kao, zabranjujemo abortus. A u stvari, privatne klinike će da rade i oni će tu da se pune lovom. Sve privatne klinike su njihove, razumeš? Tako da, to je luda kuća, šta se radi u ovom svetu. U ovaj svet, Sodom i Gomor. Razumeš, zabrana abortus. Priče za malo deca. Može dalje. Može dalje.